Zaključi Saveta ministara spoljnih poslova Evropske unije, rezolucija Evropskog parlamenta, na kraju i izveštaj Evropske komisije. Kritike na račun Srbije bile su oštre, rezultat je da ove godine nemamo novo otvoreno poglavlje. Stojimo li mi to u mestu ili smo možda krenuli i korak nazad? Neću se složiti sa vama da su kritike bile oštre, kritike su bile realne u odnosu na potrebu daljeg usaglašavanja. Ja vas podsjećam da je Srbija država koja je do sada otvorila 22 pregovaračka poglavlja, što znači da je duboko zagazila u procesu unutrašnjih reformi pre svega i da se nama sada ne meri samo broj usvojenih zakona, već ono što se naziva track record, a to će reći konkretni rezultati sprovođenja zakona koji su u skladu sa pravilima Evropske unije. Nikako nema usporavanja, podsjećam vas, godišnji izveštaj je primetio nazadovanje samo u oblasti koja se odnosi na nova geopolitička pitanja, a to je usaglašavanje sa spoljnom i bezbednosnom politikom EU. Dobro, ove godine ipak nema međuvladine konferencije, one decembarske, ne pominje se uopšte, zbog čega je to tako? Nova metodologija zapravo kaže da nakon objavljivanja izveštaja postoji mogućnost organizovanja, potrebno je organizovati međuvladinu konferenciju, ali ne definiše kada. Dakle, ona nije rekla između dva izveštaja da to mora biti u decembru, prosto pogledajte u novoj metodologiji i mi ne odustajemo naravno od međuvladine konferencije u periodu između dva izveštaja. Dobro. Pomenuli ste usaglašavanje sa spoljnom politikom i to je zapravo glavna kritika iz Evropske unije. Postoji li granica do koje smemo da rizikujemo? Šta kažete vi kao ministarka? Ja sam uporna da objasnim da naše usaglašavanje sa spoljnom, bezbednosnom i odbrambenom politikom Evropske unije se ne odnosi samo na procente, već da se odnosi i na sva ostala elemente ili delove onoga što mi poznajemo, koji se bavimo pregovorima i evropskim integracijama, poglavljem 31 u pregovaračkom procesu. Tu jeste usaglašavanje sa spoljnopolitičkim stavovima jedan od elemenata. Ostali elementi jesu i usaglašavanje vizne politike i upućivanje vojske i policije u misije Evropske unije. Ja vas podsjećam da smo mi država kandidat koja ima najviše, mnogo više čak i od nekih država članica, svojih predstavnika u misijama Evropske unije. Tu je onda i obaveza svih onih zakonskih rešenja i potreba licenciji u pitanjima naoružanja, odnosno razmene, opreme. I mi tu zaista jesmo vrlo ozbiljan partner Evropske unije. I tu pokazujemo značajne vrednosti kada je reč o Ukrajini, koja jeste jedno od suštinskih pitanja ili rat u Ukrajini, suštinskih pitanja usklađivanja u spoljnoj i bezbednosnoj politici, tu i politički, osuđujući agresiju, prihvatajući i podržavajući teritorijalni integritet Ukrajine i ekonomski, evo ovih dana, pokušavamo da obezbedimo i pomoć za obnovu elektroenergetskog sistema Ukrajine i humanitarno svaku pomoć smo ponudili u tom smislu i donirali značajna sredstva za ovu državu. Dakle, uporno pokušavam da objasnim da naše usklađivanje sa spoljnom i bezbednosnom politikom ide i preko i više od onoga što su procenti. Možda se ne bi baš svi u Evropskoj uniji složili sa vama, jer kritike ne stižu samo iz Brisela, već i od država članica. Bundestag je onomad tražio uslovljavanje finansijske podrške, holandski parlament je sada predlagao suspenziju bezviznog režima sa Srbijom. Treba li da shvatimo i shvatate li vi te pretnje ozbiljno? Apsolutno ih shvatamo ozbiljno, jako pažljivo slušamo, ne samo što kažu države članice, već i njihovi parlamenti, jer je zapravo proces evropske integracije i proširenja Evropske unije u velikoj meri zavisi i od toga šta će reći nacionalni parlamenti za svaku od država kandidata. Naravno, nama je najvažnije šta će reći u odnosu na Srbiju. Naš zadatak, naš posao je da upravo poslanicima, parlamentarcima objasnimo da njihovi argumenti nisu ono što činjenice pokazuju. Da, evo, kada je
reč o uvođenju nanovo viza kao jedna od tema o kojoj se raspravljalo u holandskom parlamentu, na kraju se naravno od toga odustalo. Jedan od razloga je bilo usaglašavanje viznog režima zbog migratorne krize. Mi smo svojim činjenjem pokazali uvođenjem viza za 4 države u roku od manjem od 2 meseca od kako je formirana vlada, da i te kako smo spremni da pomognemo borbu protiv migratornih tokova. Dakle, neprestano slušamo i neprestano razgovaramo sa njima objašnjavajući svoju poziciju. Drugi veliki problem u komunikaciji sa Briselom je Kosovo. Rekli ste nedavno, ne postoji uslov Kosovo ili Evropska unija, već jedina obaveza Srbije je normalizacija odnosa sa Prištinom. Ali šta to znači kada sada na stolu imamo francusko-nemački predlog? Rekla je Srbije već da je to za nju neprihvatljivo. S druge strane, i Evropska unija vrlo insistira upravo na tom predlogu. Ono što pokušavam da objasnim, vaše kolege me nisu na najprecizniji način prenele. Dakle, ja sam naravno objašnjavala pregovarački okvir. Prema pregovaračkom okviru Evropska unija, koja mora biti statusno neutralna, zato što nisu sve države unutar Evropske unije priznale objašnjenje Kosova da su suverena država, odnosno samoproglašenje. Iz tog razloga u pregovorima sa Srbijom ne može biti uslovljavanja priznanjem. Ali to je naravno ono što piše u pregovaračkim dokumentima. Ono što vidimo je novi razvoj situacije, a taj novi razvoj situacije zapravo podrazumeva inicijativu nekih od država članica Evropske unije po ovom pitanju. Najvažnije je da zapravo se razgovara, i to Srbija nije odbila, da razgovara o predlogu. Ja, kao što znate, ne učestvujem u dijalogu između Beograda i Prištine, ali vrlo savesno pratim razgovore na tu temu. Srbija nikada nije rekla ne dijalogu. Naprotiv, Srbija sada zahteva i od druge strane da poštuje svoje obaveze. Dobro, jedno aktualno pitanje. Deo evroparlamentaraca juče je uputio pismo premijerki ministru Gašiću. Traži da se iz nacrta zakona o unutrašnjim poslovima izuzmu odredbe o biometrijskom nadzoru. Podržavate li vi takvu inicijativu? Samo da preciziram, u svom pismu evroparlamentarci se zapravo raspituju. Dakle, oni u ovom momentu nemaju nacrt zakona ni o biometriji, niti o unutrašnjim poslovima, jer je on predmet rasprave u Srbiji. Dakle, on je deo i konsultacija i javne rasprave koje Ministarstvo unutrašnjih poslova, predlagač ova dva zakona, uporno vodi sa civilnim društvom. Mi smo pre neki dan razgovarali o toj temi na nacionalnom konventu i podsjećam, premijerka je takođe spremna da se uključi u ovu raspravu. E, to je još jedna od stvari koju svakako treba imati na umu kada se ocenjuje proces integracije. On je vrlo, kako se kaže, inkluzivan i transparentan. Posvetit ćemo i naredni mesec razgovorima na temu ova dva zakona i vrlo radi da poslušamo sve sugestije i predloge. I konačno, zakon u nacrtu ne može biti usvojen pre nego što dobijemo zeleno svetlo od Evropske komisije, što je još jedna kontrola usaglašenosti sa pravilima Evropske unije, ali i sa obavezama koje ova država ima članstvom u Interpolu, Europolu i drugim međunarodnim organizacijama. Dobro, za kraj, berlinski proces oživeo je ove godine, doneo neke nove sporazume, obećanje bržih integracija. Neko se čini da Evropska unija želi da predupredi širenje ruskog uticaja na ovom prostoru. Da li je to šansa i prilika za Srbiju ili ne? Da, u poslednjih nekoliko meseci od samita smo videli njegovu revitalizaciju, njegovo buđenje i njegovu
ponovno uključivanje kao jedna od regionalnih inicijativa u učenje i pripremu za buduće članstvo u Evropskoj uniji. Svaka regionalna inicijativa je vrlo korisna. Srbija vrlo rado učestvuje i vrlo aktivan je učesnik. Otvoreni Balkan ili balkanski berlinski proces, šta kažete vi? To nisu suprotstavljene, to su naprotiv komplementarne agende. Otvoreni Balkan je zapravo samo bio reakcija ubrzavanja nekih od dobrih rešenja za slobodu kretanja građana, robe, kapitala i usluga između onih koji u ovom momentu nemaju nikakvu političku ogradu ili politički bilateralni problem da sarađuju. Hvala što ste govorili za Blic televiziju. Hvala vama na pozivu.